To je kao upaljen live, a? Sad će vidimo. Da. Je to dobro, a? Johnny? A. Da se čujemo? Čuješ. Čekaj, moram samo da vidim da to... Da li je... Kanal live. Trebalo bi da jeste. Što je meni crn ekran sad, stani. Gdje stvarno? Crn ekran? A zašto je crn ekran? Jao, jebem ti majku! Zašto? Gde se? Šta je ovo sad, brate? Zašto je meni crni ekran na stream, brate? Ajde, jebem ti monitor u pičku da ti jebem. Šta kažeš?
Let's go. Molim be, kaži. Namesti be to. Evo, čekaj, čekaj, samo da pošaljem druga. Nešto mi se ne vidi, brate, ovaj... Crn mi ekran na stream, razumeš, Johnny? I sad to mi je čudno. Znači, ja to, vate, to nikad nisam. Ovde? Šta? Ne tu, levo, levo. E, pore tako, ta crna da ti piše to gen. Idi na to gen capture 2, kad mi. Dobro. Vidiš to gore, moc to. Desno. Ovo. To. Pore, idi to. Ovo. Šta to? Klikni. Idi u to u sredini, Windows. Dobro. Izaberi tamo pored, pored toga stani. Imaš i tu, ovako pored. Ko je, brate, pored? Vidiš što ti piše GTA 5. Desno, desno. Desno, to. Klikni. Izaberi Euro Truck Simulator 2. ETS-o izaberi, to. Dobro. Evo ga, sad se vidi. Sad se vidi. Sad ću vidim ja ovako da uzim. Da. Johnny? A? Evo, samo čekaj da vidim. Ja mi se vidi ovo na streamu, idem. Molim. Johnny? Gdje je Johnny? Johnny? Hoćemo? Ajde, ja čekam. To be, seči me, što? Šta sam ti sekao, nemoj da pa seraš pogledaj na stream kod mene, vole. Begi me tamo, već. Bacila ti se grafička nešto, begi. Wow.
stoji sneg, pada, a ništa, ne, samo glupo uzmeti. Neće po cijel winter modu, ceo. A i sad? Šta sad? Badi paso, šta sad? Evo ga ulazimo u Mađarsku, brate. U Mađarsku, u Rumuniju. Ja sam prvi put ovde. Prođeš na BMT ga. Ajde marš na vagu tamo da imamo da li švercuješ migranti. Tu je BMT, znam. Gledaj ga, gledaj ga, gledaj ga, vati to oba tema bio da vozi ustate i jebe. Gledaj ga, prošao vati kontrolu, kakav lik vati. Kakav? A tamo vati Kinezi vati zbiru iz prikulicu. Ja sam bio na kontrolu, majmune. Ma ti si zlata. Ideš pravo na dole. Ne, ajde, čekam te. Pravo da idem, a? A. Tako vam pretekni, da je 70. Ajde li, hoće li te i veku da ide, hoće li? Ide uvek, druže. Vidim što ide, ja 70, ti mi ne možeš stikneš. Pa bate da mogu preko 90, bate otkinuo biti tu skaniju, bate. Tuskaniju bi pretvorio ba te BMW korito za ritanje ba. Da. Znači niko se pretiča, neko umatevat ba. E viš ovamo desno ti je Temiš ba. Ne blinkaj da ti skršim svetla s palicu. Jebat ću ti. Znaš kako, zbrbi me mali prstić pod brojem 1. Pod brojem 2, ako se budem češao, ode ti nazad. Možda ti pokažem
kako se češka mali prstić. Nije, nema više onaj lag kao pre. Ko ti misliš? Gledaj ga što je! Tamo ovako, bam i ode. Pa ništa, šta? Nisi se lagao. Pa nisam stisao još. O, stvarno da stisne me, bam, te usta, poslije bude. Što si taka? Aj, stisi se, ajde, ja ti neću bliskom, stisi sad. Negativno se prestrojao pička, pa ti misli da je... Ne, pa isti si baš da im da će zalagoš. Ne, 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 to ako hoćeš samo jedino te otkinem da te vratim nazad, ba tu budi prestoj. Ovako izgleda Rumunija. Vrati tavlu za Targu Mureš. Za koga? Za toga. Targu Mureš, ba te... Dobro. Znači, to ti je pravo. Jesi ti izvalio koliko ovdje ograničenja? Ne sej... Pa te gledaš u monitor, te jebe. O, čabe, brate. Kako može, brate, stotka, brate? U stotka, puro monitor ti stotka. Brate, u celu Evropu za kamioni 90, samo u Rumuniji 100. Pa da. To napredna država, nabijem ti ga. Aj, neću već. Šta be? Ajte, molim. Pazi kružni tok, nabijem ti ga. Meni pričaš, pazi ti tebe, nemoj meni da pričaš. Ja sam dečko profesionalni vozač. Ti si profesionalni debil. Jedi govna, nabijem ti ga usta. Evo nas u Košavu. Ajde be Scania be, hoće li be tobe u pičku materinu, nema ništa bat. Čim osetim magistralu, odmah Scania se gubi. Šta kenjaš me, zagledao sam se nešto u telefon, gledam si stream. I... Ti si dečko, stvarno. Ma nije, gledam da li imam komentare kako... Jaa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 a
spate u Nišavu. Oho. Evo nas u Satamaš. To je gde ja vozim, brate moj. Dobro, i sad dobro. Aj, sad idemo desno za trg u Mureš. Nema, ja sam... Majmo, znam. I se skucala? Jeli be? Yes. Nema bate, ali lepo kažem klaskanje bate ko BMW bate, nema to lupano, to čukano. Pa je nabio i gas, usporio sam. Može ti teren 15 i jebati teren. Nema bate, posle on kaže profesionalni vozač bate, baš.
Set. Isso za hiljad. Pa tako nešto. A, falio mi samo taj dio si za promo. Čekaj, gde si išao, pravo? No, popra. A? Pravo, be. Uspori jebem te glavu. Idem jebem te 70. Iš kurac, 70. Šta idem kurac, pa to što tvoja Scania slabo vuče, ja ne znam, brate, šta da ti radi, jebi ga, uzmi bolji kamion, brate, prosto. Uzmi upisa. Begaj me tamo, brate. Dobro, šta da ga spustim na 60, nabijem ti ga. 10, 10. Još koliko je ovo kilometar? 422. Pravo za CBU. E pa sad, sine moj, to je sve što si video od autoputa. Sad kreće seks. A podsjeća li to na Vojvodinu, a? Aha. Aha. Gle, groblje je, bote život. Sve, be, bate. Evo ti Timočki most, bate. Sad će ga vidim. Vidim, žuti ovaj. Ove. Kolu sve lik, bate. Timočki most, kolu sve lik, bate. Ovo je narasla ni šava jeba. Da, be. Može se banja. Može se banja. Tu zajebao. Ne
neki mali auto putić. Ideš desno. Tebe da ne vuje po signalu, zajebal sam se. Sad izlazimo iz Lunča. Sad upadamo. A? Ovo ti isto kao kad ideš u obilazak Slovenije, kaže. Dami gospodo, sad ulazim u Sloveniju. Jebi ga. Došlo u Austriju. Prosto. Evo nas u Geniban. Ajde na prvu pumpu da staneš. Šo? Ne uzem da ih jedem, ništa mi se nije od sebe. Ona pijen ti gaje još 200 km ima do kraja. Dok moji nisu legli, posto će mi stereni iz kuće oko za to, pa svatim. Ako mi nisu i nisad lagu, ne znam. Turku Mureš. Stavno. Ne, stavno, super, stani tu u servisi. Aj, čekam te vamo van. A? Čekam te vamo van. Proleteo sam. Jebi, ja sam brzina, vati. Neće me, bate, se tu neku skanil, bate, nemoj se pokreme, bate. Pa stani u servis, nabijem ti ga. Gde si ude zapucao? Tobe na pešačku stazu parkiraj, bate, sad kad ti zbušu gumu, bate, Rumuni, posle će bude, bate, jebi. Don't worry, be happy. Sanchez.
Si živ? Jesam. Ne rekao da ti nisu silovali i Rumuni, pa za to. Tebi su već izbušile guma, ti gde hoćeš. Neće, dobro su to ljudi. Ovo još sam zajebao pravac i evo. Šta si uradio? Omašio sam stranu. Na koncu stranu treba. Ništa ti smotaš pun levi i aj zdravo. Više od 70, važi. Dobro. Mesto Kurunka, bad. A vidiš i ispred šta nas čeka. Jak? Sad da vidiš. Aha.
Radiš me? Sam da otkrijem parking, ali mi nije uspelo. Pička. Pička. It's getting now, wow.
Aj. A vidiš se ispred sad seksa. Ne još, to vidim. Dobre, pa si vidim. Stani prije nego da se počneš penjati, stani. Šta bilo? Jebem te, pa tebe! Čekaj da vidim gdje je ovaj kosa crta. Aha. Ja sam mislio da ne popravili si priklati, ono ne. Ništa, možeš da voziš. Ona pijem ti. Znači još kiša li je seks? Te život, ne mogu da smotam u pičku. Medo je tamo. Ne uba šabake, medo je tamo. Medo je. Vidim ti ono na prvu kut krivinku, bat. A tek je početak. Zao mi i produži pravi udar i malo bakinu, pokačije. Jebi ga kiša. Evo ti još jedna grobnica neka. Sad se raspustio osovine.
Au. Au. E, kako ti se čini, Rumunija? Dobro je za sad. E, tek si vidio 5%. Lepo je, brate, nema šta. Ovako pa kad naletiš na Drakulin borac. Koga? Drakulin borac. Tešti istu krivine da ima, ovo po masu. Ti si stigao, a? Upao samo što dođemo u gradiću. Bacal. Oho, zabudim igrice. Oho, oho. Idu kurac. Si se cimno pička. A ja u stolicu se pomeram ovamo. Ko u horror film, ba te blinka, mi idemo. Gde je ovo, brate, skroz iza. Ajde, doktore, da ima da znaš da parkiraš. Na šta je to za mene? Pusi smoke. Jao, pusi smoke. Iz prve, brate, i to u zeleno, gle. Idem. E pa to je to.
Zašto si, ja? Upada. Mora se sutra radi, ja se ne izležavam kod... Mora se radi, be. Od koliko radiš?